Pisma iz Holandije Đorđe Višekruna. Jutros je režim ubio u zatvoru nevino zatvorenog člana izvršnog odbora Saveza žrtava lustracija i novinara iz Bele crkve, našeg dragog saborca Stefana Cvetkovića iz Belocrkvanskih novosti. Umro je Stefan Cvetković, koga su u posljednjih par godina pod lažnim optužbama držali u zatvoru i koji je unapred znao da ga živog neće pustiti. Presek stanja u Srbiji. Kako će proći onaj koji nasledi Vučića? Đinđić je rekao narodu istinu, pa smo ga ubili. Sve ovo je već viđeno. Kod nas se sve stalno ponavlja i vrti u krug. Kod većine ljudi iz Srbije sa kojima komuniciram se ciklično smenjuju euforija i depresija. Jedan dan nam deluje da je gotov, drugog da će nas jahati dok mu ne dosadi. Živeti okružen takvim narodom, a ne biti u depresiji, nije normalno. Meni se čini da je on više posljedica nego uzrok i da njegovim odlaskom se neće mnogo toga promeniti. Sada bar postoji ta nada da kada on ode da će biti bolje, tako da je sad još i dobro kako će tek biti. Šteta koju je on napravio, a i oni pre njega, je tolika da ne verujem da će neko od nas doživeti da se Srbija pomeri sa poslednjeg ili pretposlednjeg mesta u Evropi. Svako ko je svestan kolika su očekivanja naroda sa jedne, a koliko se mogućnosti sa druge strane, ni u ludilu se ne bi prihvatio da dođe posle Vučića na vlast, jer i sve i da si najsposobniji na svetu, nesrazmera očekivanja i mogućnosti je tolika da će narod biti 100% nezadovoljan. Vučić im priča bajke, red straha, red manipulacije. Ne da im da se opuste ni jedan sekund i pogledaju u kakvom smradu žive. Ako bi došao neko iole normalan, ko bi rekao istinu, minimum bi ga razapeli. Tako da ova situacija svima odgovara, osim jako malom broju iole normalnih ljudi koji shvataju gde i sa kim žive. Pravo razočarenje će tek uslediti ako dođe do promene, pa kada milion ljudi koji očekuju neku korist od promena shvate da je to bio samo pusti san. Holanđani su dosta dobro informisani preko njihovih medija u Srbiji i oni misle da ima šanse da Vučić ode ako se opozicija dobro organizuje po uzoru na Mađarsku. Skrenuo sam pažnju holandskim političarima da Vučić ispunjava sve želje Nemačke, Francuske, Kine i Rusije i da zato Evropska unija ne pomaže konkretno ni studentima ni opoziciji u Srbiji. Nije im bilo prijatno što kritikujem Evropsku uniju, ali nisu imali komentar. Oni kao očekuju da će srpski narod imati dovoljno snage da sam organizuje i oslobodi ga se. Daj Bože. Vija bez Srbija. Vučić nije upropastio samo sadašnjost, već i budućnost. Strašna štetočina. Kako je moguće da u Srbiji i dijaspori postoji samo jedna organizacija koja zastupa interese žrtava režima? Da li nema žrtava ili se ljudi plaše da priznaju i sebi i drugima da su žrtve? Baš čudno. Mi bismo se udružili, ali nemamo sa kim. U Srbiji najviša cena goriva u okruženju. Svako ko je točio po ovim cenama realno jeste Vučićeva žrtva ili ovca za šišanje, hteo to da prizna ili ne.